Gonna twist. Будь молода, будеш блудним. Jel te boli nešto, Ste? Ja ovako biram da živim u strahu konstantno, jer meni i sa lekovima može da se desi napad. Ovako bar mogu da prelomim i da probam da uradim ono što je do mene i odem na operaciju i da prelomim i da ovo bude samo grozna prošlost iza mene. On se sa tim jako dobro, odlično ako mogu da kažem, nosi. On je, ljudi se zatvore u sobu i leže u krevetu po mesec dana. On je dolazio u školu, on je imao bolje ocene od svih nas. Što je bilo onako, sramite se. Vidi, naravno da ćeš se plašiti, samo budala se ne bi plašila. Mislim. Mama, ja se sada plašim. Da li ćemo nešto da oštetimo? Moguće. To se zovu rizici operativnog lečenja. Mi ćemo sve da uradimo što je u našoj moći da ova operacija prođe dobro. Hvala puno, doktore. Ovo je ventilator. Dobro, izmo 50. Ovo je prozor. Ovo je prozor. Tačno, da. Idemo bez. Stani, ta originalna, gdje ti izgleda ima data. Upoznat si sa svim mogućnostima, jel da, koja su oštećenja eventualno moguće, jel da? Da. I ko bi mogla da bude i privremena i trajna. I to ti je sasvim prihvatljivo. Rizik koji je, jel da,